Odmah video našim borcima. Šta se dešava? Dešava se to da su naši uspeli da dobiju lepo uvaženje sa strane ruske armije. Juče sam bio sa svojim generalom, pričali smo o tome, mogu da se pohvalim da je naš Srbin koji je u ruskoj armiji od početka rata dobio sada četvrti orden mužestva. To je on, znači, od kad je došao, od kad je počeo da služi, služio je odmah u armiji, baš u armiji. I četvrti orden mužestva, to se ovde izjednačava, ako ja dobro znam, sa zvezdom heroja Rusije. Tako da mi imamo prvog heroja Rusije, našeg Srbina. I za mene lično to je veoma važno, zato što mi je kao brat rođeni. Druga stvar je što su borci naši pokazali sebe veoma dobro na opredeljenim delovima fronta. I kad sam pričao juče sa generalom, rekao, pa dobro, pokazali se dobro, nagrađujete tu sve i svakoga, a gde su nagrade za naše? Pa pišite zajavke i bit će nagrađeni. Tako da će u skorije vreme, ja se nadam, pre nego što dobije sad ova prva grupa, treća grupa što dobije ruske pasoše, da će dobiti i nagrade koje su realno zaslužili. Predložit ćemo ih za nagrade za odvagu, znači to je nagrade za hrabrost, tako da vidit ćemo šta će da dozvole, pošto u svaku nagradu treba bude konkretno opisana situacija zašto je dobijaju, a naši stvarno su zaslužili to. Tako da će to biti veoma tako, za mene veoma, tako mogu reći, gordim, ponosnim se našim momcima, što su pokazali ko su i šta su Srbi. Doduše nisu samo Srbi, tamo ima i Makedonac. Makedonac je inače najbolji strelac u pešadi od svih. Ne pričamo o snajperskoj strebi, nego čovjek iz Makedonije, jedan koji je došao. Tu je bio čitav problem, pošto u Makedoniji nema ambasade. On je rešio da dođe kako god. Znači, čovjek je došao do granice, na granici ga je zaustavila pogranična policija, to je pogranična jedinica FSB-a, onda su me zvali pa smo to rešavali, uglavnom pustili su ga ovamo i čovjek se pokazao ekstra, znači ne samo ljudi koji su radili s njim na poligonu, rekli su da je najbolji strelac što se tiče automatskog oružja, to su pokazali i prve borbe u kojima je učestvovao. I inače, jedan od snajperista koje smo obučavali, doduše nije naš, on je ruski, uspeo je u hodu i snajperske puške sa 300 metara da uništi dva neprijatelja, pošto su naši išli u direktan sudar na Ukrajince, a Ukrajinci direktno na nas, bukvalno kao u Drugom svetskom ratu. I dvojicu polimjočika mitraljezaca je skinuo i snajperske puške na svaku je potrošio po jedan metak u hodu, što je jako važno reći. Tako da i njega ćemo predložiti za nagradu. Inače, obradovali su se kobasicama, mesu, kako se ne bi obradovali. Sad opet dolazi jedan Hrvat, čekamo ga da dođe ovde, stigli su ljudi iz Irske i iz Nemačke. I da, i šta je važno? Važno je što ljudi koji sada dolaze neće imati više obuku dva meseca, jedino ako neko baš isključivo osjeća da nije pripremljen, za njega će se produžiti. Zašto je to tako? Zato što posle mesec dana već naši počinju da čačkaju nos, hoće da idu na front, dugo im traje obuka, ali obuka stvarno ide od jutra do večeri i provodi se veoma ozbiljna. Zato i imamo uopšte u celoj našoj brigadi male gubitke. I rešili smo da se provodi mesec dana. Međutim, ispalo da je mesec dana dugo, tako da se ona provodi sada dve nedelje. Sem ako ljudi koji se obučavaju računaju da nisu dovoljno pripremljeni, da žele još da provedu vremena na poligonu, to niko neće zabranjivati, provodit će onoliko vremena koliko računaju da je potrebno. Da mnogi pišu, ajde da ponovim sada opet po dolasku, znači šta treba da uradite? Šaljete ili na Telegram kanal, ili na ve kontakte da ste rešili da dođete, treba pošaljete vašu kartu, pošto neki su, ja ne znam ko se tamo pravio blesav,
da li sto službe ili neki opredeljeni ljudi, slali su mnogo poruka da dolaze, da ih trebamo sačekati na aerodromu, to je bilo u početku. I neko od nas je išao na aerodrom, zatim tamo nikog nije bilo, ispalo je da on, ha, zajebali smo, znaš, pa budale. Uglavnom, sada se šalje karta, aviokarta i vaša fotografija, ako ste rešili stvarno dođete, neko vas čeka na aerodrom, posle toga idete na potpisivanje ugovora, plata se ranije davala na ruke, sada je to sa jednom od ruskih banaka rešeno tako što se otkrivaju kartice u bankama, to su kartice Ministarstva odbrane Ruske Federacije i na te kartice vam se stavlja plata, znači ne morate da vučete novac sa sobom, što je jako važno. Zatim obuka, zatim na front i zatim medalje. Šta da kažem, ja ne znam šta, stvarno, kad sam došao ovde i gde god sam otišao sada na liniju fronta i pitao kako su se naši pokazali, zato što ne rade isključivo naši na opredeljenom pravcu, nego sarađuju i sa drugim jedinicama Ruske armije koje se nalaze levo i desno ili ispred nas, ili njihova artiljerija koja podržava našu pešadiju, svuda sam čuo samo lepe reči. Tako da to je jako važno. E da, ovo da ne zaboravim. Iz Moskve su me zvali prvo zbog jednog videa Zarkovića, zatim drugi video gde je nalupao gluposti tamo da su neki ukrajinski diverzanti ušli na teritoriju Donjecka. Ja sve zaboravim, poslali su mi video, njega sam slušao u autu kad sam išao na Donbas ovde. U tom videu priča kako su oni, kako ste Ukrajince zarobili negde na nekom blok postu, zatim su ih streljali Srbi koji su bili na blok postu. Prvo, glupost je što Srbi nikad ne stoje tu na blok postima, Srbi učestvuju u borbenim dejstvima, to je prvo, a drugo, da su tako nešto uradili, znači sedeli bi u zatvoru, ti koji su ih streljali, ne, to nije nikakav herojski čin, prvo. Drugo, ako ti možeš da zarobiš nekog od ljudi koji su uspeli da se uvuku u našu pozadinu, znači zato se dobija nagrada, jer od tih ljudi koje ste zarobili možete dobiti konkretne informacije. Posle toga, kad su mi poslali taj video, ja sam morao da proverim ovde u Donjecku da li je to istina, bio sam i u MVD-u, to je i u policiji, i kod ljudi koji drže blok postove oko Donjecka i mnogim drugim, međutim, tako se uopšte nešto nije desilo. Znači, neko je Zarkovića slagao, on je objavio takvu informaciju, a to se ovde računa kao veoma ozbiljan prestup. Znači, zato može da zaglavi zatvor, jer to je diskreditacija Ruske armije, zato može u zatvor da se ide. Ja sad trudim da to malo ublažim, međutim, Rusi su za te stvari veoma ozbiljni, tako da ne treba pričati gluposti koji nemaju veze sa istinom. Da, uglavnom, vidjet ćemo šta će biti po pitanju toga. Zamolili su me da to kažem, da objasnim našima, vete, ja sam objasnio i to je to. Uglavnom, kratko rečeno, imate kim da se ponosite, uskoro će biti sa Narodnim frontom, to rešavamo. Oni će da naprave video materijal o našim borcima, o našim strancima koji dolaze, tako da i uskoro ćete videti nagradu. Uskoro, to znate kako to Rusi ovde sve, kad kažu blizu, znači to je negde 500-600 km, uskoro umesto sutra, to može biti za nedelju dve. Uglavnom, kad god da bude, vidjet ćete taj video materijal. Svi koji želite da dođete, znači od vas slika, pasoš, ne pasoša, slika karte, vaša slika, neko će vas sačekati na aerodromu u Moskvi, odvesti, ja uglavnom nisam u Moskvi, ne mogu da stignem. Zatim potpisivanje ugovora, idete na front, plata se ništa nije promenila, znači dok ste na obuci ona je 110.000 rubolja, to je sada, pa i ne znam koliko je sada evro, da kažemo neki 80 evro, to je nekih 1400 evra, na frontu je oko 3000 evra, sad zavisi sve od kursa, uglavnom plata je u rubljama, ovde malo ko se orijentiše na evro i dolar, to samo biznismeni koji imaju puno para. Znači, tu se ništa nije promenilo, neki naši momci koji su bili lakše ranjeni dobili su za ta ranjenja 1.000.000 rubalja, jer u ugovoru je potpisano
od težosti, znači od toga da li ste lako ranjeni ili teško ranjeni, dobija se određena kompenzacija i momci su to dobili. Takođe, u slučaju smrti, ne daj Bog, dobija se opredeljena kompenzacija koja ide porodicama, znači kad se potpisuje ugovor, odmah se piše ime, prezime, kontakti ljudi koji u slučaju smrti borca treba dobiju. Nadam se da od naših niko to neće dobiti, hvala Bogu, za sada su svi živi i zdravi, nadam se tako će i ostati. Međutim, to se sve ovde isplaćuje jer ipak za svim tim stoji država. Znači, to nisu nikakve paravojne jedinice, služite u ruskoj armiji. Nekoliko ljudi koji su bili ugovorci u našoj armiji, neki iz policije, neki iz 72. brigade, su rešili da ostanu u ruskoj armiji. Juče sam to ovde na savešćanju u Južnom vojnom okrugu doneo. Ljudi su saglasni, kao da rat se završi bez problema, mogu da ostanu da služe u armiji, a ovde ko služi u armiji ima mnoge prednosti u odnosu na druge, na obične civile, znači imaju jeftine kredite, dobijaju se i stanovi besplatno, veliko uvaženje naroda, zdravstveno osiguranje, svašta nešto. Znači, u Rusiji je stvarno biti vojnikom, posebno oficirom, čast. I da, još po pitanju ljudi koji treba da dođu ovde, pute ono što sam ja sve pričao na prošlom videu u vezi dolaska ljudi da žive u Rusiji, Putin je objavio to pre 2 ili 3 dana, ja stvarno nisam gledao vesti, međutim, žena koja se bavi, kako se to kaže, koja je zadužena da napravi pravnu osnovu za dobijanje dokumenta, trenutno radi na tome i uskoro će biti sve rešeno. Znači, po pitanju dolaska ovamo, to ide za porodice. Znači, treba da imate porodicu, to je uglavnom za porodične ljude. Ljudi koji misle da će prosto tako jednostavno moći da dođu ovde, da dobiju zemlju, to nije sve baš tako lako. Znači, morate, ako nemate baš ništa da uložite, niko vam neće dati zemlju, traktore, sve nešto da bi mogli. Ja sam rešio da dođem u Rusiju i ja ću da se bavim zemljoradnjom, vi meni dajte sve i ja ću da radim. Takvih i ovde ima mnogo. Znači, ili da dođete sa opredeljenim novcem koji planirate da uložite, pa da vam država doda još na taj novac, da li tamo, ne znam, traktora ili šta već treba. Uglavnom, zemlja je besplatna, zemljina koliko hoćete. A sve drugo je uglavnom za inženjere koji će da dođu i za ljude koji, doktore. To je ono što je najpotrebnije. Takođe, po pitanju IT tehnologija, zainteresovani su za opredeljene ljude. Ja sad stvarno nemam vremena, ali kad se vratim, iću opet u administraciju predsednika da vidim da daju nekoga od ljudi koji će biti, kako bi to rekao, koji će biti zaduženi za Srbe. Znači, isključivo za vas, kontakt na gde možete da se obraćate, da dobijete potpunu informaciju. Toliko za sada, da, i rekao sam vam da ću vam reći nešto lepo, nešto zašto su me zamolili, međutim, osjećam to za sledeći video. Vidimo se.